mnogo slučajeva sam se zove na ću. Da, da, da sve nas. Da, da, da. Iako sam u novom sad. Po zaostaloj zaradi nastavnika, a to se planira izvesti vidu plenidbe imovine, jer škola nema novaca da izvrši taj sudski nalog. Vojvodine rešio to pitanje. Posluži da se prema vladi Republike Srbije, odnosno prema Ministarstvu za nauku i tehnološki razvoj, inicira određene promene kako se ne bi ponavljalo ovo, kako bi se ovo predupredilo. Blokadu svih saobraćajnica, da sudski izvršitelji ne bi... Hoćete li po hitnom postupku stupiti u kontakt sa ministarstvom? Svaki dan smo mi u kontaktu sa njima. Da.